Zdravo živo ljudi, dobrodošli u još jedan video posvećen Atomic Waru. Da ga ne davim, znači Arcade, Overview, nađite Atomic War, Install, Library, Atomic War, Play Atomic War. U deskripciji videa imate linkove da preskočite ovaj deo gde se učitava igra. Ja ću sada mutirati i pustiti vas da uživate u muzici. Evo nas napokon na početnom ekranu, tier 6 itemi za ovu partiju i heroj. Muerta mi se čini ban... O, ne. No. Banujte Odea ako Boga znate, tako je. Iako je tu i gospodin Pango. Hatred One. Bounty Hunter, Spirit Breaker, Bloodseeker. Nismo igrali Bloodseekera, nestaje nam heroja Lordova za odigrati activity da imamo, login chest. Prihvata se. Znači, o čemu se radi? Sacrifice 30 HP to go into Blood Rage. Winning this round will heal you
Heal your lord 100 HP and deal extra damage to enemy lord. Additionally, your heroes, čekajte samo da vidim čime ćemo krenuti. Ajmo Bloodseekerom. Može. I sad aktiviramo ovo. Što trebali smo 30 health, zašto sam aktivirao? Zato što znam da ću da pobedim prvu rundu. Znači, and deal extra damage to the enemy lord. Additionally, your hero's attack speed will increase by 70% in the next round. Your lord cannot die from blood rage. I evo smo gore na 470 HP-a. E sad ovdje imamo problem. Znači, nemamo problem. Ja ću da rizikujem. Znači, ja ću opet da stisnem V da izgubim 30 health. Jer zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, imam više od svih ostalih. On će tući brže. E sad, vidjet ćemo kako stoje stvari. Izgubit ću. Ali nema veze. Znači, vi rizikujete ili dobijate ili izgubite. Sad bi bilo dobro. Ajmo ovako. Znači, sada ću preskočiti ovu rundu. Jer se plašim da ću izgubiti. Neko već možda ima 3 heroja. Ajde vidimo koliko njih ima. Znači, on ima 3 heroja, on ima 3 heroja, on ima 4 heroja, on ima 3 heroja, 3 heroja, 3. Znači, narednih 2 runde ne bi bilo pametno da ja trošim HP. Da. Sada već mogu da kažem da možda mogu i da potrošim koji HP. 7. Ne. Kako nisam video taj koji. I šta sad da radim? Ovo ću da radim, šta ću da radim? I sad ću rizikovati. Mislim da sam izgubio čak i ovu rundu, no ajde, rizikovali smo. Shadow Shaman. I Witch Doctor. I sad ne rizikujem, ide neutralna runda. Sad mogu sigurno da potrošim taj HP i popećemo se na 370 i nešto, što je okej. Znači, samo da mi poređamo spelove kako treba. Pa da vidimo kako ćemo proći. Sad će on... Sad već mogu polako da igram rizičnije. I da vam kažem iskreno, ja ću da uzmem i Shadow Shaman. Witch Doctor. Čak ću i zaključam, hoću i Bloodstone. Da, i Bloodstone i Shadow Blade. Vidite sad, izdelili smo mu puno damage. Znači, Bloodstone, Shadow Blade, aj refresh da vidim, Leech. Idemo strogo rizično. Da, hoću, samo sekund. To strogo rizično mi opravdamo kako treba. Hoću Healing Word i Flash Hip.
nisam, da, ne mislim da je ovo čak i pobjeda. Vidite, mi smo na 544 HP-a. Uzmemo još jedan dinar. Aktiviramo. Lež, hip i healing word. Mogu ovako. Splinter Blast nam ne treba. 18. nivo, Bloodseeker, sasvim korektno. Čak ću mu ukloniti Bloodstone u nekom trenutku, ali ne znam koji je to tačno trenutak. Sada vodimo, a da li ćemo pobediti? To je pravo pitanje. Leech ili Blade Fury? Leech ili Blade Fury? Ajmo probati Blade Fury, pa ćemo onda Leecha, ali samim tim da imamo Leecha, idemo na Growing Cold. Koliko on ima 3 hipa? On ima isto 3 hipa, nažalost. I nisam aktivirao. To je jedan od problema. Možete zaboraviti da aktivirate. Idemo ovako. Aktiviramo 10. runda koju 100% dobijemo. I da vidimo gde smo, šta smo. Sada nam Penoplast preti, vidite ima 400, znači nije izgubio ni jednu rundu do sad. Pa ćemo vidjeti kako ćemo protiv njega.
šutimo, malo pričamo, sve zavisi od toga kako smo raspoloženi. Za sada imamo problem, ali ja nadam se da ga nećemo imati duži vremenski period. Sad bi tako volao jednu operaciju. Ajde da skinemo pešer. A može jedna meduza. Kome prvi šart? Nemaš, a? Aj tebi. Mislim, je možda kasno za meduzu. Idemo na operaciju, jurit ćemo operaciju. Like and subscribe. Jedna operacija. Sada je skroz sklopimo. Znači njoj ne treba ovo, treba joj ovo, treba joj ovo, treba joj ovo. Idemo da vidimo dalje što imamo tu. Može. Znači okej. Može. Može. S tim da ćemo ovako. I ovako. I zaključavam. Sad će malo i lič tu da uleti. Što smo rekli? Lens. Čak i ovo. Skeptar. Ja mislim da je od Daedalusa bolji Sacred Relic. Stygian Desolator jeste definitivno bolji. Sad je stvarno pitanje kome dati ovaj šard, ali obzirom se bliži ta runda o kojoj ne želim da razmišljam, nema na Cleftboard. Ovaj Desolator će da nam odradi veliki posao. Može čak i Manta. Imamo mi tu dosta za trade. Image je jak. Moram da radim jednu izmenu. Sad, ali dobro. Dobro, nije strašno. O, može čak, evo ovako, ta izmena će biti ovo. Može i ovako. Pa dobro, pobogu, hoćete Skeptar. Evo ga, Skeptar, znači prvi. Nadam se od mnogih. Ajmo ovako, je sad. Recimo da želim ovako. I sad mogu malo i da švrljam. Obavezno da aktiviramo ovo. Sad vidim kako ćemo da švrljamo, znači ovo nam više ne treba. Ovo je već u redu.
Sad bi bilo dobro da nabavim još koji skepter. Mislim, ne još koji, mora makar jedan. Znači idemo na masovno refreshanje. Aktiviramo spell, znači treba nam refresher or Guardian Greaves. Pa ne znam. Ću da ih uzmem. Znači skepter nam treba. Mada može i BKB. Idemo jedan BKB njemu. Ovo ide njemu. Ovo ide njemu i ovo nek ide isto njemu. Sad jurimo taj skepter. Da li ćemo ga dojuriti, ne znam. Znači, mnogo toga nam zavisi od tog skeptera. Jer sad ovako, obzirom da je on tank, njemu ćemo da dodamo ovo. A može čak i ovo. Ajde. Stygian dezolator. Da li nam tam nije? Ne znači nam puno. Ovo može da ide recimo ovde. Može tako. Sad da vidimo. Da li mi zapravo imamo prednost ili nemamo. Hvali nam tako taj jedan level s tih 150 damage-a. Vidjet ćemo šta će biti do kraja, ali morat ćemo dosta da refreshamo. Okej, ovo bi trebalo da dobijemo. Ali nismo. Evo ga. Jedan i nadam se vredan. Nadam se da će ovo da reši taj problem. Sve imamo koji smo talena dobili. Ne može lič tamo. Da. Idemo. Sad do kraja idemo. Pobedili, izgubili, apsolutno je sve jedno, moramo do kraja tako. U svakom slučaju, dosta helta nam je kupio bocikir. Da li nam kupe dovoljno helta, saznaćemo u ovoj rundi. Sad imamo problem. Ovaj dečko bije. Okej. Ajde da probamo ovako.
I da vidimo, ja mislim da smo ispali, ali nema veze. To nismo još. U dobrom drugom mjestu se nalazimo. Okej. Dobra stvar je što je mrtav lič, u ovom slučaju dobar lič. Sad ja moram nekako da regulišem ovo. Znači imamo... Ajde vidimo da ćemo nešto da uradimo. Sumnjam, ali ajde. Sumnjam i to itekako sumnjam. Međutim imamo još jednu rundu, tako da... Ajde. Evo ovako sad. Moramo malo da ih raspodelimo. Da on ipak dođe tu. Ne. Idemo do kraja. Ne vredi, čovjek je jednostavno prejak. Ali u svakom slučaju vidjeli ste kako funkcioniše Lord Bloodseeker. Žrtva, nagrada, žrtva, gubitak, kockanje i tako to. To bi bilo to za ovaj video, dragi moji. Nije nam ostalo još puno lordova, tako da ću morati da se fokusiram na neke druge stvari u bliskoj budućnosti. Svako dobro i vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!